Aerodrom Konstantin Veliki izrasta u pravi regionalni aerodrom i beleži odlične rezultate, zahvaljujući podršci vlade Srbije, SMATSE i grada, izjavila je nakon obilaska aerodroma potpredsednica vlade Zorana Mihajlović. Ona je istakla da je vlada ispunila obećanja i pomogla razvoju niškog aerodroma. Ovo je ulaganje cele države, ali zajedničko partnersko ulaganje sa gradom i sa aerodromom. Do sada vlada Srbije uložila 4,5 miliona evra, mi ćemo do 2019. uložiti još 6,5 miliona evra. Radit ćemo zajedno i pokušati da aerodrom učinimo što komercijalnijim aerodromom, ne samo zbog Srbije. Niš jeste centar jugoistoka Srbije, ali Niš je vrlo značajna tranzitna ruta za ceo region, kako to danas svi vole da kažu, Zapadnog Balkana. Veoma je važno da se Niš razvija, važno je da se razvija u svakom obliku transporta. Vlada i resorno ministarstvo podržavaju projekte aerodroma i SMATSE o izgradnji kontrolnog tornja, rekonstrukciji terminalne zgrade, što će proširiti kapacitete aerodroma, kako bi istovremeno bila opslužena najmanje dva aviona. Nešto što je onako za nas posebno značajno sa stanovišta bezbednosti i ulaganja u sami projekat bezbednosti kako bi aerodrom zadovoljio taj najbitniji segment, i tu je takođe potpredsednica vlade pružila podršku tako što će te aktivnosti, odnosno sredstva koja trebaju da budu obezbeđeni, koja su neophodna kako bi se oprema koja postoji i funkcioniše na samom aerodromu obezbedila i podigla na još viši nivo i time obezbedili najviše standarde koji su neophodni za rad i funkcionisanje aerodroma. Sa niškog aerodroma saobraćaju avioni ka Malmeu, Dizeldorfu, Minhenu, Eindhovenu, Dortmundu i Berlinu, a krajem oktobra i početkom novembra biće uspostavljeni polasci do Dizeldorfa, Bratislave i Milana. Već krajem narednog meseca aerodrom će imati preko 100.000 putnika.